Pitanja su za premijera Republike Srbije. Za vreme iznošenja ekspozea su mu postavljena neka pitanja na koja nije odgovorio, pa ću da ih ponovim. Kompanija Air Srbija je pravi gubitke iz godine u godinu. 2015. godine je napravila gubitak od 45 miliona evra. Prethodne 2014. godine 75 miliona evra, a u polovini 2013. kada je strani partner preuzeo rukovođenje 35 miliona evra. Znači, samo u poslednje dve godine gubitak je 120 miliona evra. U isto vreme, građani Srbije su Air Srbiji dali subvenciju od 120 miliona evra, znači u istom iznosu, a vlada se hvali s tim da je Air Srbija postala profitabilna kompanija. Pored toga, poreski obveznici su preuzeli dugove Air Srbije i platili ih u iznosu od oko 150 miliona evra. Tako da je ukupno u Air Srbiju u poslednje dve godine otišlo 270 miliona evra. Fiskalni savet nas je obavestio na sednici Odbora za financije da je od penzionera ukupno uzeto u 2015. godini 20 milijardi dinara, odnosno oko 180 miliona evra. Pa je pitanje za premijera da li penzioneri u stvari subvencionišu Air Srbiju. Drugo pitanje se tiče Železare Smederevo. Znači, Železara je u 2014. godini napravila gubitak od 134 miliona evra kad se izuzmu subvencije od 36. U 2015. godini je napravila gubitak od 142 miliona evra. Znači, ukupno preko 270 miliona evra. Ponavljam, penzionerima je oteto 180 miliona evra u 2015. godini. Da li je taj novac uzet penzionerima da bi se finansirali gubici i nesposobni menadžment Železare Srbije? Treće, imali smo prošle sedmice diskusiju o investiciji, odnosno kreditu koju dobijamo iz Azerbejdžana, odnosno o azerbejdžanskom kompaniji Azevirt, koji gradi deo puta od Beograda do Čačka, odnosno deo koji je od Ljiga do Preljine. I videli smo da imaju jako povoljan ugovor, da ne plaćaju uopšte poreze, ne plaćaju ni carine, ni akcize, ni jednu taksu, ni naknadu. Pa je pitanje za premijera, da li je istina da ta firma uvozi naftu iz Azerbejdžana bez plaćanja carina, akciza i PDV-a? O kolikoj količini nafte govorimo? Da li je istina da tu naftu dalje preprodaje našim podizvođačima po punim tržišnim cenama? I zašto je to tako dozvoljeno? Drugo pitanje u vezi iste teme je da li je istina da je firma Azevirt zakupila separaciju Takovo iz koje vadi usetnjeni kameni agregat koji takođe prodaje našim podizvođačima po ceni od 35 evra po metru kubnom, dok je tržišna cena 21 evro po metru kubnom. Zbog čega premijer, odnosno vlada, nadležna ministarstva i sve agencije dopuštaju ovakvo ponašanje i izvlačenje novca od građana Srbije? S druge strane, naša građevinska industrija propada. Kada će premijer prestati da potpisuje i podržava ugovore koje favorizuju strane investitore na račun domaće industrije, gde domaća industrija propada, strane kompanije uzimaju kajmak, a znamo da uvek kad se prave takvi dilovi da je u pitanju korupcija, i to domaća korupcija, ne strana. Zatim, pitanje je, premijer je bio juče u Topličkom okrugu i govorio o Koršunlijskoj banji koja propada godinama i naravno optužio neke prethodne vlasti da su krive za to. Ne toliko 90. nego posle 5. oktobra pa novamo. Moje pitanje za premijera je zašto već 4 godine, a na vlasti je 4 godine od 2012. godine, ništa nije uradio na tome da se uvede red u Kuršulinskoj banji, nego se stalno vadi na nekoga ko nije radio posao prethodno. Da li premijer zna da je ovo 2016. godina i nije više 2012. godina i kada će preuzeti odgovornost konačno za ono što se dešava u društvu i prestati da prebacuje odgovornost na nekog drugog? Zatim, premijer je takođe kazao, citiram, porodilje u Srbiji dobijaju 4000 dinara za prvo dete, 11000 dinara za drugo i eto minimalne plate, pa posle neće da rade. Pitam premijera kada će se izviniti porodiljama za ovu krajnje neprimerenu izjavu. I na kraju pitanje za predsednicu Narodne skupštine. Poslanička grupa Dosta je bilo je četvrta po snazi u Skupštini Republike Srbije. Doplirali smo i podršku od izbora do danas.
kada će se napraviti konačan raspored sedenja u Narodnoj skupštini, da četvrta po snazi poslanička grupa ne sedi u ćošku Skupštine, nego da dobije mesto u prvom redu. Takođe, molim predsednicu Skupštine da ne odgovara usmeno na ova pitanja, nego da poštuje Poslovnik i da nam pismeno odgovori u roku od 15 dana.